nisu hrana, ne, nismo lovci. Nismo lovci. Imena naša se pamtiti neće, ako umremo ko staženo cveće. Kao ptica slomljenih krila, budućnost bi izvesna bila. A koliko molili se, nikom više nema spasa. Za sve što nam daje život, borit ću se ovog časa. Svinje ovde dolaze da bi se popele, da bi pobedile. Živi kao stoka